kad smo tražili naziv za album, od svih ponuđenih opcija, ovo je nekako ispalo, pa da, kao, kako smo uradili taj album i na koji način u suštini pristupamo ovom poslu, onda je i života mi pravi naslov za to. A ono što je novo je da je ceo album Malkice lakši za podneti, ajde tako kažem, ovom običnom svetu koji nije navikao da sluša ovu muziku. I mi smo radili zajedno pre 10 godina, sam ja nešto gostovao i na albumu jednom i na koncertima i menjao Bambija kad je on bio u vojsci. I tako da ta saradnja postoji, samo što je sada zaokružena mojim dolaskom u bend, koje je polu spontano se desilo, ali na kraju se ispostavilo da je to u stvari najbolje i za njih i za mene u krajnjem slučaju, jer mi iz milion razloga prija to, jer je drugačije, jer je muzički su neki zadaci potpuno netipični za ono na što sam ja navikao. Pa raduje me naravno, mislim, s jedne strane to ništa ne mora da znači, ko zna šta će ona da radi u životu. S druge strane, dosta je logično da se bavi barem nekom granom umetnosti, ako to ne bude muzika, možda bude nešto drugo. Sada postoji cijela ta paralelna priča koju sam ja prošao i moja supruga u ostalom, koja je sve vreme okružena muzičarima i zbog svoje majke i zbog mene, koja nije baš ružičasta i koliko tu treba rade i koliko treba vremena i čega se sve odričeš, što sada jedno dete ne može naravno da shvati, kao što ni ja nisam mogu da shvatim da to treba se vežba, taj instrument, i to je strašno dosadno i sve to stoji. Ali vidjet ćemo, još je rano, mislim, i najbitnije je da je ona sve što radi zato što je stvarno voli i zato što je lepo. Jel imate dovoljno vremena za porodicu? Za šta? Za porodicu. Za porodicu? Pa imam, već je pitanje da li naše dete ima dovoljno vremena, pravo ti kažem, s obzirom da na kakav je sistem školovanja sad, ona pored osnovne škole i domaćih zadataka koji su stravično obimni i pored te muzičke škole i pored Kolibrija, mi se vidimo otprilike između tih časova da je odvedem ili da je dovedem ili ne znam, naše ono pred spavanje, tako da je to malo ponekad naporno, ali i dalje provodimo dosta vremena zajedno, naravno. Pa u suštini jeste, da, zato što kad pogledamo nazad, 12 godina smo zajedno i 12 godina, osim što naravno živimo zajedno i volimo se i guramo ovo što smo sada i predstavili vama, što je i dalje neki pionirski posao i dalje čovjek treba da sam traži razloga zašto se bavi baš tom vrstom muzike u ovom okruženju koje generalno to ne kapira. I onda je zahvalno i divno u stvari i mnogo lakše kad imaš pored sebe tako neko ko ti čuva leđa. Da, kad ne pušim cigare, onda igram tenis. Pa dobro, to je moja stara ljubav, taj sport, i to nema veze sa ovim naletom odjedanput zaljubljenosti u tenis i aktuelnim našim velikanima koji zaista sjajno igraju taj sport, nego jednostavno ja to volim. Ja i to je jedan od retkih sportova koji znam da igram onako solidno, ajde tako kažemo. Tako da mi je to je jedan način da malo zaboravim na ove neke muke koje nas sve tište. Jesu li cigarete vaš jedini porok? Pa za sada jesu, da.